podsjetim da smo kroz medije iznosili mnoge ideje za koje smo se zalagali dugi niz godina. Bili smo u dva navrata i deo vlasti zajedno sa koalicijom za Pirot gde su se mnogi projekti realizovali i jednostavno ideja koja je kod nas se izrodila da uđemo i da se priključimo radu koalicije za Pirot, upravo su te realizovane ideje, projekti. Jednostavno, Pirot je od jednog prosječnog grada postao jedan od najlepših i najmodernijih gradova u Srbiji. Mi smo otprilike, nažalost, u Srpskoj radikalnoj stranci nismo imali na neki način od vrha stranke razumevanje kad je u pitanju lokalni odbor, ne samo naš, nego i svi ostali. Sve što smo radili, radili smo na svoju inicijativu i sa svojim sredstvima i jednostavno ne želimo više da učestvujemo u takvom radu gde nećemo moći da sprovodimo te naše ideje, a vi ste svjedoci i bili ste na mnogim konferencijama da su to zdrave i dobre ideje i želimo da se uključimo u rad koalicije za Pirot, na čelu sam magistrom Vladanom Vasićem, da nastavimo taj kontinuitet jer smo prepoznali da su to ljudi koji žele dobro gradu, našim građanima, gde se svake godine, da kažem, rađaju novi projekti, gde je Pirot sve lepši i bolji za život i mladih i svih građana Pirota. Mi smo desetak, da kažem, predsednika mesnih odbora, odnosno predstavnika mesnih zajednica, priključili se i ovde danas. To je veliki broj ljudi koji su na neki način oko tih ljudi, to su kandidati za odbornike i sami ste ih viđali na našim konferencijama u predizbornoj kampanji. To su nosioci, da kažem, opštinskog odbora Srpske radikalne stranke bili koji su najviše izneli na terenu i u medijima, da kažem, kroz konferencijama, ali i na terenu, na šta smo posebno ponosni. Očekujemo te rezultate da budu još bolji, jer eto sad imamo prostora da kroz rad mesnih zajednica, da jednostavno te probleme koje naši sugrađani u prigradskim naseljima imaju i rešavamo kroz koaliciju za Pirot. Ja se nadam od danas pa nadalje da će to biti jedna dobra saradnja i da će se odraziti na život i standard tih ljudi u prigradskim naseljima. Ako ja nisam teo da izlazim u medijima, osim što sam na društvenim mrežama objavio, ne želim da napadam nekog stranku koju sam bio 20 godina, ali jednostavno ne slažem se više sa njihovim stavovima, očekivao sam mnogo više, očekivao sam da stranka uloži maksimum energiju, znanje, trud, da se na ovim parlamentarnim izborima pre svega promeni nešto, da se na lokalnim odborima da neki, da kaže, vetar u leđa, da se krene u realizaciju nekih projekata. Nažalost, nije dovoljno do razumevanja, tako sam, mogu slobodno da kažem, i zadovoljan s ovim ljudima koji su bili deo opštinskog odbora. Ja sam od 2007. na čelu opštinskog odbora, kasnije predsednika okružnog odbora ovde u Pirotu, bio u dva mandata šef odborničke grupe. Ponosan sam na sav taj rad i mojih, da kažem, kolega koji su učestvovali u tome, ali jednostavno došao je dan kad, eto, i sami izbori ovi predsednički su pokazali nezadovoljstvo građana od 8% na 4% stranka pala. Predsednički su izbori u pitanju, nije bio kriv niko u lokalnom odboru da mogu da kažu, eto, krivi su, oni nisu dobro radili. Tako da, eto, to je prilike to, bio sam član glavnog odbora, bio sam predsednik okružnog odbora, jednostavno ovde je tačka poslije 20 godina. Ne želim da napadam ni prošlost, eto, rešili smo da pristupimo boljoj organizaciji gde je u pitanju razvoj direktno našeg grada i gde se osjećamo i mi sposobni da možemo da damo doprinos jer imamo iskustvo veliko u funkcionisanju lokalne samouprave i skupštine opštine.